Poljoprivreda je nama naložilo da u godišnjem programu održimo više od 10 i predavanja i tribina na tu temu dana toga programa. Ministarstvo poljoprivrede je 21. septembra objavilo dva pravilnika traktora. Drugi pravilnik je se odnosio na preradu trajeće sve do 26. februara, tako da imamo još ove večeri. Inače, konsultant stručne sertifikacione kuće TMSCE iz Beograda. On je poznat svima koji se bave organskim stočarstvom, ono dolazi u kontrolu Veđorđević, koja će ovu poslednju temu oko IPARD fondova dana. Da kažem da su ovdje prisutni i predstavnici, znači... Mi smo se među vremenu dogovorili da ću ja. Dobroveče svima i hvala vam što ste se večeras pojavili u ovolikom broju, kako ti bi bare...